Oho, to su kiseli limuni. Quentin, ti si imao sreći, imaš samo jedan. Kate je dobila 10 limuna. A Sophie ima 100 komada. To je baš mnogo. Kako će to sve pojesti? Okej, uskoro ćemo vidjeti to. Na redu je Quentin. Stvarno? Dobro, probat ću. Jao, kako kiselo. To je previše kiselo. Ideja. Mogu popiti limunov sok kroz slamčicu. Ali to nije obična slamka. Unutra su kuglice sa ukusom jagoda. Da, ako kroz nju popijem sok, bit će mi slatko. O ne, i dalje je kiselo. Dobro, Kate, sad ti. Već? Pa dobro, sad ću da probam. Ali neću da radim to. Hajde, Kate, možeš ti to. Hajde. Kate, najbolja si. O, drugari, hvala na podršci. Sad ću sigurno uspeti. Uzet ću odmah 2 limuna. O ne, kako kiselo. To je nepodnošljivo. Previše kiselo. Najkiselije što sam ikad jela. Dobro, stalo je sasvim malo. Utrnulo mi je svo lice. Kate, jaka si, hajde. Hvala, prijatelji. Ostalo je sasvim malo. Kako kiselo. Dobro, prošlo je. Sophie, sad ti. Imaš 100 limuna, ali verujem da ćeš uspeti. Okej, hajde da probamo. Ideja. Mogu napraviti limunadu. To je genijalno. Ako ti život daje limune, napravi limunadu. To znaju svi. Dakle, sad ću iscebiti sok iz svakog limuna. Da, odlično mi ide. Ostao je posljednji limun. Tako je. A sad ću u svaku čašu dodati šećer, led i slamke. Da, svaka mi čast. Ostalo ubaciti slamke i to mogu probati šta je ispalo. Baš me zanima kakav je ukus. Drugari, to je baš ukusno. Odlična ideja, Sophie. Eto, sve sam popila. Jao! Ups, izvinjavam se. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. Bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene?
Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moje bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte je bolja. Ne, moje je bolja. Kako ste mi dosadili? Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijetno, mala. Da, prijetno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Opa, čokolada. Volim to. Super. Ja imam 10 čokoladica. To je još bolje. Devojke, a kod mene 100 komada. Baš mi je drago. To je moj najlepši san. Oho, nikad toliko nisam jela. Ali sad je red. Imam samo jednu čokoladicu. Podelit ću je na male komade da bi mi duže trajala. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Jo, kako brzo nestaje. Ovo je posljednji komad. Gotovo. Nate, šta je bilo? Vivian, sad si ti na redu. Naravno, hoću što pre probati ove čokoladice. Počet ću od ove. Wow, baš je ukusna. Čekajte, došla mi ideja. Polomit ću čokoladu i staviti je u čašu. Da, a sad mi treba mikrotalasna. Stavit ću čašu u nju, a sada uključujem i čekam. Vivian je smislila nešto. Gotovo. Sada imam čokoladne koktele. Šta može biti bolje? Vreme je da ih probam. Stavljam čašu u kacigu sa slamčicama. Gotovo. A sada stavljam kacigu na glavu. Pogledajte, to je jako moćno. Vreme je da probam. Drugari, to je prelepo. Nate, hajde sad ti. Konačno, tako sam gladan. Pokušat ću da zagrizem malo čokolade ovdje. Da, to je super. Čokolada je pala odozgo. Ne, samo ne to. Kula se ljulja, sad će pasti.
Ajoj, drugari, pazite! O ne! To su čokoladne padavine! Ajoj! Dobro je što sam u kacigi. Tako je bezbednije. Je li prestala kiša? Devojke, zaglavio sam se. Pomozite mi. Šta se smijete? Ja sam u čokoladnom zatvoru i niko mi neće pomoći. Ja hoću. Ovdje nedostaje jedne ploče. Tako je bolje. A vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? A mešam. O, jau. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. O, moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta je ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek-delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. A, moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. A jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Sada imate jaja? Ju, odvratno. Haloja ima jedno jaje. I malo si srećan, jer ostali imaju više jaja. Tina je dobila 10 komada, na primjer. A Kim ima 100 jaja. To je užasno. Ali ne brini, imaš vremena da se pripremiš. Haloj počinje. Hajde, probaj. Okej, sad ću razbiti jedno jaje, a pravo usta. Juuu, kako je gadno i ligavo. Fuj. Ne mogu čak ni da ga progutam. Odvratno. Ljuska mi ne treba. Bacit ću to. Izvini, Kim. Izgledaš smiješno. Jel tako? Onda eto tebi ljuska. Ličiš na klovna.
To je isto smešno. Jesam sad ja? Jao, ne želim da jedem to. Okej, probat ću. Uzet ću jedno jaje. O, čekajte, imam ideju. Ispržit ću svoje jaje. Da, to će sigurno biti ukusnije nego sirovo. Razbit ću jaje, zatim drugo. Tako je. Treće. Razbit ću sva svoja jaje. Tako je. Ostalo je sad čekati malo. Ja sam genije, znam. Taman sam ogladnila. O, je li osjećate taj miris? O ne, moj doručak. Izgoreo je. Užas. Morat ću da jedem to. Strašno. To uopšte nije ukusno. Kako gadno. Bolje da sam pojela sirova jaja. Tina, samo si ti mogla da spališ jaje. To je najlakši recept. Šta je, sad ja? Tačno. Zaboravila sam već. Došla mi je ideja. Što bih jela jaje? Mogu uraditi nešto drugo. Treba mi samo malo toplote. Ajde, pilići, gde ste? Ja ću biti vaša mama kokoška. Neko već izašao. Juhu, imat ću piliće. Gledajte kako su slatki, divno. Devojke, postala sam mama. Preslatko, hoću da ih mazim. Zvaćete, mili, mnogo si sladak. Kim, mogu li da uzmem jedno pila sebi? Zavolela sam ga. Naravno, možeš da uzmeš. Baš ti hvala, to je preslatko. Znači, Kim je postala mama od pilića? Ja sam iznenađena, a vi? U tanjiru je potpuno prazno, a tako sam gladna. Ćao, mala princezo. Zovem se Barbie i došla sam da te nahranim. Jao, šta je to? Izgleda strašno. Ćao, došla sam da kuvam. Divno, onda hajde da započnemo izazov. Dakle, morate spremiti žele u flaši. Obožavam žele. Da, sad ću napraviti najbolji žele. Ali prvo moram napraviti poziv i poručiti hranu. Kako je dobro što postoji dostava. Evo mojih proizvoda. Kako su sve brzo dovezli. Sada mogu početi da kuvam. Za početak nam treba Huba Buba i čokolada. Jao, nešto nije u redu. Šta da radim? Oho! Šta je to? Ova ruka je baš strašna, ali jako mi je pomogla. Hvala puno. Sada uzimam šerpu i sipam njen sadržaj u ovu divnu flašu. Pažljivo da se ništa ne prospe. Odlično! Flaša je puna i izgleda prelepo. Hvala ti, draga ruka, baš si mi pomogla. Evo ti poklon od mene. Stvar, marš odavde. Treba će mi med. Nabavit ću ga uz pomoć eksploziva. Odličan pogodak. Košnica sa medom je kod mene. Svaka mi čast. A sad ću dodati med u flašu sa kolom. Da, odlično. Flaša je puna. Sada treba ohladiti njen sadržaj. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Osjećam mraz. Kao da je sad zima. Sve je spremno. Wow, ne mogu da verujem. Toliko žele, sve za mene. Probat ću prvo kolu. Nije loše, ali mislila sam da će biti ukusnije. Da vidimo kakav ukus ima roze žele. Izgleda jako privlačno. Da, to je divno. Baš ono što sam htjela. To je najbolje žele. To, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja.